U ovom videu vežbamo rastavljanje polinoma na činioce. Prvi zadatak, 100x na kvadrat minus x minus 10 pa sve na kvadrat. Ovo ćemo rastaviti kao razliku kvadrata, dakle imamo formulu prvi na kvadrat minus drugi na kvadrat je jednako prvi minus drugi puta prvi plus drugi. E sad šta će biti prvi, pošto imamo 100 puta x na kvadrat, ja ću to zapisati kao 10x pa sve na kvadrat, jer znamo da 10 na kvadrat daje 100. Minus x minus 10 pa na kvadrat ostaje. I sad prvi nam je 10x pa imamo minus, drugi nam je x minus 10. Vodite računa, zbog ovog minusa ovo mora da ide u duploj zagradi. Pa imamo puta 10x, sad imamo plus, dakle ovo smo završili, sad radimo ovaj drugi deo. Plus, kada ide plus, nema potrebe za zagradu, nego samo napišete ovaj drugi član, x minus 10. Dakle, ovo je bio prvi minus drugi, dakle, prvi plus drugi. I sad, samo sredite ovo u okviru zagrada. Dakle, ovde ćemo imati 10x minus x, dakle, oslobođemo se zagrade ove unutrašnje, postavljamo plus 10 puta, ovde već odmah mogu da sabiram, 11x minus 10. A ovde ću imati 9x plus 10 puta 11x minus 10. I to je to. Idemo na drugi zadatak. Ovde imamo 2x plus 3 pa sve na kvadrat. Minus 2x pa sve na kvadrat. Ovo je dalje jednako 2x plus 3 minus 2x. Puta 2x plus 3, pa sad imamo plus 2x, dakle isto kao razlika kvadrata. 2x minus 2x je 0, postaje samo 3 puta. Ovdje imamo 2x plus 2x je 4x plus 3. I tako ga ostavljamo. Idemo na treći zadatak. Ovdje imamo 4 monoma, pa ćemo raditi grupisanje. Dakle, grupišemo 2 pa 2. Kod prva dva mogu da izvučem dvojku ispred zagrade, u zagradi ostaje z minus t. Plus, kod druga dva mogu a da izvučem ispred zagrade, u zagradi ostaje takođe z minus t. Sad, dakle, posmatramo ova dva, takođe grupišemo, zajedničko im je z minus t, pa od prvog će ostati dvojka, kod drugog ostaje plus a. I to je naše rješenje. Idemo na sledeći primjer. Ovde takođe grupišemo 2 pa 2. Kod prva 2 zajedničko im je a, ostaće u zagradi x minus y. Kod druga 2 zajedničko je b, u zagradi ostaje x minus y. Vidimo da je zajedničko za ova 2 x minus y. To izvlačimo ispred zagrade, a u drugoj zagradi ostaje a i plus b. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!